Veliki pozdrav ekipo, dobrodošli u Pakao Teretane, ja sam Miloš Stojanović, vi gledate kanal Gym Hell. Dobrodošli u novi video i običan casual video iz Teretane, kao što vidite u naslovu, Push Day. Trening oprugača, znači grudi, znači rame, znači triđa, krećemo od klasika, ravni bench, druga zagrevajuća serija. Forma na mestu pre svega, poenta priče sa benchom je da uvek treba biti cilj stimulans mišića, a ne fokus na određivanje serija. Verujem da mnogi imate tu frku da vas bench press šipkom zapravo i ne pogađa kako treba. To je razlog uglavnom zbog toga što kod nekih ozbiljnijih kilaža, koje svakako trebaju da budu prisutne naravno, znači neće bez intenziteta ništa da se postigne, ali bez obzira, kada se i stavi neka određena kilaža, mora biti određena sa veoma korektnom formom da bi se i osetio taj stimulans. Ravni bench, vrlo popularna vežbica, ali ako pričamo o izgradnji mišićne mase i adekvatnom stimulansu, nije među omiljenijima kod bodybuildera naravno. Tako da bez obzira, ja je radim i dalje, prija mi, ali sam kroz godine naučio da odradim tu vežbu sa pravilnom formom, sa formom da nema previše trzaja ostalih mišića koji su stabilizatori, a to sam definitivno radio ranije i pitao sam se zašto mi kaskaju ramena. A kad smo kod vežbi koje baš pogađaju grudi onako kako treba, anatomski solidno, su definitivno bučice. Upravo ovako sa neutralnim hvatom uz to križanje polukruga, znači ne pravolinijski gore dole što bi išlo definitivno mnogo više kroz triceps i ramena, ovde ste ostavili posao mnogo više vašim grudima, što je jeli i poenta. Vežba za pectoralis minor, odnosno donju porciju vaših grudi, pretežno tu spoljnu stranu. Da bi radila i unutrašnja strana, trebate postaviti bučice malo drugačije, a već u narednoj vežbi ćete vidjeti i na šta konkretno mislim. Druga vežba, kako da je nazovem, nemam pojma, ajde, ravni bench press, neutralni hvat bučicama za vaš spoljni deo donjih grudi, a sad se vraćamo na unutrašnji deo grudi. Sa spoljnim bučicama skroz do kraja gore pogađate najviše vaša vlakna upravo unutrašnjeg dela grudnog koša, brutalna stvar, kompletno određene grudi ne mogu biti određene bez jedne ovakve vežbe. Malo je nezgodno, znači morate pribijati bučicu jednu uz drugu konstantno kako bi imali taj stres i u tim vlaknima koja se malo teže pogađaju, znači tog dela unutrašnjeg dela grudi, ali kada naučite jednom i već krenete da imate i progresiju i radite sa malo jačim kilažama, efekat odličan i grudi rastu, to je zagarantovano. Ako već imate koje kakve mašine koje mogu da zamene ovu vežbu, ja preporučujem. Idemo dalje, idemo klasik, idemo na pectoralis major, idemo na gornje grudi i krećemo od isokompleksne vežbe. Smith mašina, tačnije bench, kosi bench na Smith mašini. Ovo je, verujem, prva radna serija, onako malo, ne bih rekao baš radna, ali ajde da ispipamo vodu, da ispitamo teritoriju, kako sam postavio klupu, kako se, koliki stretch imam u donjem delu ponavljanja i onda radna serija. Također jako bitna stvar, imati kontrolu nad težinom, nemati ambicije da samo kompletirate broj ponavljanja zamišljenja u glavi. Više je tu bitno osjetiti mišić kako radi, a opet i postići određen broj ponavljanja gdje vaše grudi zapravo i reaguju. Po anatomiji to je nešto između 6 i 10 ponavljanja. S obzirom da na Smith mašini zahvatio sam mahom spoljni deo gornjeg dela grudi, sad je vreme da zakačim i unutrašnji deo, a to radim kroz ove trake
jednoručni cross press, znači prevući skroz ruku na drugu stranu tela kako bi pogodili i unutrašnji deo grudi. Radim to dugo vremena i zaista pokazalo se kao jako, jako efikasna vežbica. Trake su brutalna stvar i trebali bi svi da imate u svojim torbama po jedan par. Pec deck flies iz kontra kosog položaja, vraćamo se za finisher donjeg dela grudi, brutalna stvar, samo dve serije, onako da peče, korektna forma i prelazimo na ramena. Spoljno rame, pošto je prednje rame definitivno radilo kao prvi aksesori mišić ili ti sekundarni mišić za vreme svih ovih preseva za grudi, tako da više batina dobija srednje rame ovako zasebno i krećemo od letenja, malo težeg letenja. Broj ponavljanja prema 10, pošto je prva i teža vežba, u redu je i za spoljno rame imati jednu vežbu gde se radi taj neki broj ponavljanja ne tako visok, i ako generalno ramena reaguju bolje na tenziju, na malo veći broj ponavljanja, ako se već hvatate za veće kilaže, ok je imati broj ponavljanja koji je, recimo, i malo niži, dokle god je forma dobra i dokle god ste osetili svako od određenih ponavljanja. Ako je to bilo nešto mlataranje u prazno, džaba ste krepčili. E sad prelazimo na finese, prelazimo na tenziju, prelazimo na prženje. Jedna od mojih omiljenih vežbi, prepisao sam je od Burazera Ognjena, mog dobrog prijatelja iz džima. Zaista ovako poziciranje tela definitivno dovodi do bolje izolacije vašeg spoljnog ramena, nema mesta za momentum, nema mesta za zamah, i kao što rekoh malo pre, prelazimo u finese, prelazimo u tenziju. Ovo je gigantska serija za spoljno rame u kojoj učestvuju minimum, ja mislim, 4 varijacije letenja. Svaka od ovih vežbi je jedna varijacija letenja i svaka je specifična sama po sebi i drugačije. Da li je to sad okrenut dlan na spolja, da li je to sa pauzom na dnu, potpuno je nebitno. Bitno je da je da traji, da ima dugačko vreme pod tenzijom, da peče, i naravno da su pauze između tih krugova ili ti serija relativno manje. Naravno, startuje se sa najtežom težinom i idete polako ka najlakšoj, ali zato menjate uglove, menjate poziciju šaka, poziciju tela, gledate da pogodite rame iz više različitih uglova, i verujte mi, kada se uhvati kontinuitet nekoliko meseci ovakvog rada, dokle god naravno to potkrebi posle adekvatan sistem oporavka, rezultati su tu obavezno. Znači, gigantske serije, zato što su ramena sklopljena izmahom sporo trzajućih mišićnih vlakana, pre svega mislim na spoljno rame, prednje rame je sastavljeno pretežno iz brzo trzajućih, te su trenažne filozofije za te dve mišićne podpartije totalno različite. Da završim ovu gigantsku seriju, evo, kao što vidite, ovdje imam totalnu pauzu dole na vrhu, i iz te mrtve tačke vršim stimulans. Probajte, nemam šta da vam pričam, vidite o čemu se radi, probajte i vidjet ćete koji je feeling. A pošto ove nedelje dupliram triđu, ovo mora biti push trening, znači moram da odradim još par serija za triceps, znači triceps je za sve vreme radio, ali ne ovako baš kao sad, pošto je ovo definitivno jedna od brutalnijih izolacija za triđu. Moja omiljena vežba za dugačku glavu tricepsa, ekstenzija tricepsa iznad glave, podhvat. Ključna stvar je podhvat, a da bi lepo uhvatili šipku u podhvat, morate imati ovako malo više zakrivljenu EZ šipku kakvu imam ja. Brutalna stvar. Također, forma ispred intenziteta po meni, pošto je triđa već moćno predzamoren, nema potrebe ni za čim jačim. I to je bilo to otprilike, ekipo, trening za push sistem oprugača. Nadam se da vam se dopao, ako jeste, klik na like i sve ostalo. Svi vi koji ste zainteresovani za pun pristupom znanju i iskustvu, informacije o online mentorstvu i Skype predavanjima su na kraju klipa i u deskripciji. Vidimo se sljedeće nedelje, to je četvrte nedelje pripreme za takmičenje sa nekim novim treningom, a do tad veliki pozdrav i vidimo se. Ćao!